Veruj u Boga i budi spreman za sve što se može desiti. U našem životu neprestano se dešava nešto neočekivano. Dođeš u manastir, na primer, u potrazi za duhovnim životom i tamo naiđeš na ljude duhovno neurednog života. Neočekivanost. U manastiru zatražiš da ti daju keliju sa strane mora da bi izbjegao vlažnost, ali se ispostavi da od mirisa joda i morske soli dobijaš alergiju od koje nemaš mira ni danju ni noću. Neočekivanost. Pomisao ti tada govori, beži odavde. Zbližiš se sa nekim smatrajući na prvi pogled da je on dobar čovek, ali ubrzo otkriješ da je on osoba teškog karaktera, nezgodan čovek. Neočekivanost. Sve vreme se u životu susrećemo i suočavamo sa nečim što je potpuno neočekivano za nas. A šta je za nas neočekivano? To je sve ono što je suprotno našim željama i težnjama, naumima i planovima. Zato to i smatramo nečim neočekivanim, jer je suprotno našim očekivanjima, iako to sa druge strane uopšte nije nešto što je po svojoj suštini neočekivano. Naše sablažnjavanje tim neočekivanim samo svedoči o našem maloverju, jer čovjek koji istinski veruje u Boga i voli ga svim srcem svojim, u svakom trenutku je spreman za bilo šta što se može desiti i govori, neka bude volja tvoja. Iznenadno nevreme, zemljotres, požar, on svakda govori, neka je blagosloveno ime Gospodnje. Da se svaki put u suočenju sa svakodnevnim neočekivanostima ne bi nervirao, gubio mir i jedio, čvrsto verujući u Boga, budi spreman da ti se može desiti bilo šta i tada ćeš imati snage da podneseš sve što ti se bude desilo. Svakda govori, hvala Bogu. Bolest, hvala Bogu. Nevolja, hvala Bogu. Oskudica, hvala Bogu. Stradanje, hvala Bogu. Ovako prihvatanje svega što nam se dešava u životu donosi našoj duši krotost bez koje nema duhovnog života. Iz duhovničkih pouka mitropolita Limasovskog Atanasija, arhimandrita Emilijana Bafidisa, arhimandrita Varnave Jagua i arhimandrita Andreja Konanosa.